Eto ja, Hazme, moram pitati, jel to ovako kaže obično da kad u kuću dođe snaha da donese bereket na faku, jel to tako bilo i kad je Jasmina došla ovdje u kuću? Pa dobro, to bi sad trebalo pitati rahmetli roditelje, ne znam ja. Jel njima bio bereket, a to meni ostaje, nemam šta drugo. Nemam kud ja više. Ja. Dobro, vi ste birali, jel da? Ja, jesmo, nema govora. Ovo je izabir bio. Nismo se ni pokajali. Da, tako je. Da bi birali, opet bi birali isto. Jasmina, mi kako saznam smo nama, Hazim reče ti si zadužena za mlijeko, sir, kajmak, tu si glavna i kaže to je tvoja zarada, jel? Naša oba dvoga nije moja, jest da radimo, ali radimo oba dvoje. On tamo što su oti poslovi, a ja kući, sirim, izljevom, radim tu. Ne znam, kad bi nas kaka bolest da ne moremo, onda bi nam bilo teško. Ne znam kako bi se onda previkao. Vrijedni, radišni i veseli. Baš takvi su naši današnji sagovornici koji, uprkos starosti, i dalje rade punom snagom. Jedni od rijetkih koji su zadovoljni svojim životom. Kažu kada bi ponovo birali, izabrali bi jedno drugo, a isti život. Da vam ne bih duljila, najbolje da se sami uvjerite i pogledate još jednu zanimljivu pozitivnu priču koju vam ovoga puta donosimo iz Donje Orahovice kod Gračanice. Nije te niko pitao, ni hoćeš, ni moreš. Nego dobiješ ujutro raspored i ideš za poslom. Ko je u školu, u školu, ko nije, govedima, na njivu. Mi smo od 7 godina počeli čuva goveda. A ja ako ne smiješ rijet od 20 godina, rijet, idi, ne smiješ ga posla u štalu, ja ono ne smije ući. Ali eto, taki je fakat došao. Izgubit će, jel tako? Pogubit sve nam. Gora, onda veća šteta, ono, jel da nego? Ne smije ono doći do goveš, ono ne smije doći do kokoši, jako. Boji se. Ali kamo li da dođe do krave i... Zato ih treba tako od malih nogu učit malo, pa eto, ako treba i motivisati, jel da samo da, slabo samo da hoće. Ako nije slabo ko već niko. Niko, ako svoje dijete ne uči ni na što, sve viče, imat će kad. A ono kad iziđe na godine, neće ima nikad. Neće onda ono gotovo. Ono je uzelo malo snage i... I ode za nekim drugim poslom. Drugi posao. Škola, i sve i mi smo išli u školu, imali, ali eto, imali smo i obaveze. Jesu bila teška vremena, nema govora. U odnosu na danas, dosta je bilo teže, ali bilo je bolje. Ali evo i vi ste primjer nekako da sloga kuću gradi, eto, svi a nekako jest. Zajedno radite, sve doprinosite. Ja. Jest, to i čini sve da bi se to i sam malo domogu nečeg i da nešto ostvariš. Inače, ako živiš samo od plate, i to je slabo, pogotovo ove naše firme, pojedini imamo dobri, a imamo Boga mi preživljavanje. Ali evo, tu ste i vi i Hanuma, evo, ne znam da li Hanuma hoće da je malo snimim, jel tako, da se vidi. Hajde, ušte, ujutra. Da se vidi ko nam je. Hajde. Selam, evo da se upoznamo. Alekom selam, Jasmina. Merci. Drago mi, Jasmina. Hajde. E, hvala. Jasmina, mi kako saznam smo nama, Hazim reče ti si zadužena za mlijeko, sir, kajmak, tu si glavna i kaže to je tvoja zarada, jel? Naša oba dvoga nije moja, jest da radimo, ali radimo oba dvoje. On tamo što su oti poslovi, a ja kući, sirim, izljevom, radim tu. Kako se uspijeva? Evo sad je Ramazan, postijete, kako uspijete to sad? Pa ne znam, navikli smo, nije nam teško. Nije su ovo poslovi teški. Sad nije teško. Nije teško ovo. Ono je teško kad su vrućine, kad je na njivi, a ovo nije teško. Nema jako takvog ni posla. Je meni ni... Ramazan jest, ali nema takvog posla. Nikakav, ovo je nikakav posao spram kad su žege, kad ideš na onom. Ovo ne smita. Ali do duše bude pomoć, jel da evo ovdje imaju, ovaj, imaju unuke, sin. Ima snaha, imaju. Imamo misi, pomoć, ja. Imamo pomoć, ne bi mogli nas dvoje sami. Imamo pomoć.
Hazim reći, on je od malih nogu naviko, nekako je tako i odranjena, a je li kod tebe isto bilo? Isto smo. Uvijek smo imali o poljoprivredi, govedo je bilo uvijek puna štala, držalo se, rodilo se, uvijek. A odakle si rodom? Iz Gornje Orahovci, za Osel Dobrnić. Aha. Tu si ti, znači, blizu. Pa tu smo ja. I zato smo isto, navikli smo te iste poslove. I nije nam ništa neobično. Nije nam, ne znam, kad bi nas kaka bolest da ne moremo, onda bi nam bilo teško. Ne znam kako bi se onda previkli. Jest teško kad čovjek navikne raditi. Jest. Još mislim, ne podojimo se, moramo sve raditi. Sve, ništa nam nije teško, radimo, ono koliko moramo, ne goni nas nikom i sam i sebi. Gazde, tako radimo. Tako i jest najbolje, jel da? Jest. Ovo jest, kad te pita, jel teško, a uvijek kajem, možda će mi teže biti, kad vidim ti oda, ja ne mogu. Ja. Možda mi onda teže. Ja. Ako nije, ja iđem koliko mogu, polako. Ja. Niko me ne goni, u penziji sam, što nisam stigao danas, sutra ću i gotovo. A kad ja vidim ti ode, a ja ostado, ja ne mogu, znači onda je malo teže. Ja, a naviku si tu već. Pa koliko toliko, ali mi ne mora se... A kako je bilo dok si ti evo radio, jel na Jasmini bilo sve onako, sve ona morala? Sve. Sve ove malo grublje poslove veće, mi se kad sastanemo svi pripremimo, onda ona pomalo to održava i dočekuje, pa opet. Ja sam inače pretežno mjesečno dolazio u kući, a to sin je... Hvala Bogu svakog vikenda. Ali pripremi, on to sve pripremi ja. Nama, pripremi se i onda namjerujem, radim, sve sam držala sama bez njega. Sve sam ja. I opet si mogla i djeca i sve? Sve. Sve eto, sam držala. Tako smo, navikli se o tim poslovima. Nije bilo nam teško, jako kuka, malo nešto ako potegne, odmah kuka, ne mere se, teško. Ja odmah nešto zapali, jel? Ja ne znam, nama to nije tad ni bilo teško, nisam ni znao da imaju i leđa i noge. Jako, tek rodilo se polega i leđa i noge i sve. Evo, kolega se smije, ne možeš. Pa ja, tako je, bogani. To je živa istina, dođi doktor pa vidi. Više je omladine, ne neko je starije. Ma ne znam šta je ovo. Dobro, vi ste ta otpornija generacija, vi ste nekako navikli od malih nogu, pa i sva šta ste, ko što kaže, preživjeli. Pa jesmo, nismo mi jeli čipsove, ni ove... Jest, toga nije bilo. Pomazivanja, nego napravi se kolač ujutro, pita, čorba, jedi. A sad naše curce neće. Odoše gotovo jelo i kuhanje, ovak nešto, one odoše uze sebi, oće ovi brzo tu hranu da uzme. Sandvič neki, pizzu. Jeste, odoše, spremim hranu, ali one odoše na pekaru da kupi. Doner, e, to su te bolesti. Ja, zato i bole leđa i noge, jel? To je bole više nekako. Ali rade naše unučice, nemamo mi šta rijet rade. Što god mi naredimo, što god treba raditi, one sve radi. Djecu treba poželjati. I odmah one dođu, same, majko šta treba. Ali u puti, neće to odbi ništa. Majko šta treba raditi, da uradimo i onda one da su slobodne. Naša su djeca tako navikla. Nije što mi, nego ovako svakoga da pitate, takav su djeca. I svako divi se. A ovo što nam je starija unuka, imala... Bila na praksi u domu zdravlja u Gračanci i pitaju one sestre, mi se pitamo gdje se to dijete odrani u ovo vrijeme. Gdje se to dijete odrani u ovo vrijeme da ima ovako dijete, da mu ništa teško, da što god, da ne kuka da je to. Tako imamo, tako u jednu unučicu. A evo i ovi su isto. Koliko ovdje je ostalo ovdje? Dvije. Mm-hmm. Dvije, a ovo to nam je udata u živincama. Svaka čast, lijepo je to čuti, kad se zna onako da si uspio u odgoj. Pitale su me, sestre su me pitale, mi smo se pitale, kaže, gdje se ovo dijete odrani, na praksu radila tu praksu. Imali smo volju da studira medicinu, ali nju ne ide, ne podnosi, puno je milostivna, osjećajna i nije mogla to. I onda nije mogla to, ne mere, dođe ju neko zlu, ne može. Imali smo volju da iđe tamo da bi sebi tražila bolji posao, ali nju se ne ide. Završila je srednju medicinsku, onda bilo bi realno da iđe dalje, a on
ona nije. Ali opet reko da ćeš sve za fakultet, a ta moraš bolju platu imati sa tom svojom medicin, srednjom školom. Ako nisi zainteresan da vidi od tu. Ali nije stjela, kaže, ja men se ne ide odavde. Ja. A obično ono, djedovi i njene kažu da ostanu djeca, unučad tu, a ovaj djeca odošli. Mi smo da ima ona bolji hljeb, da ona sebi ima bolje to. Da bi se to, jer ipak je bolje, svako biži za boljijem, svako ide za boljijem. Pogrešno, ona je to izabrala sebi i tu srednju školu. Znači nije bila za medicinu. Jer čim ti nešto ne osjećanja leži, puno, ja, čava ti iđeš tu, ne. Ti moraš onaj posao voliti koji hoćeš da radiš. Na nasilu, nemoj da ni počinjati, nema tu ništa. A jeste vi voljeli svoj posao evo, koji ste radili? Pa onda nije bilo drugoga, to je tako, onda su bili zanati ovo i zavolio sam prilikom rada, zavolio sam i ja sam se u to živio. Tačno da je bilo šta drugo rad, me ti ne mogu. Ja. Tako sam krenuo kao bravar i kao bravar i završio i eto, hvala Bogu i danas dan. Evo, sad će 8. aprila 8 godina, kako sam i u penziji. Znači, sad sam tu, je to ostao opet zdrav i živ, hvala Bogu. Ja. Maša, svaka čast, evo da ako Bog da, ako što kaže, poživite još dugo, dugo i da se... Amin. Da se te, natrošite ove penzije, jel tako? Dobro, ja. Što se tiče da čekamo penziju, ne čekamo. Ma ja, mi. Ne čekamo mi penziju, penzija kad uđe, neka je, to je sigurnost. Ja. A mi radimo, nas penzija toliko ne interesuje. Da sad nas ne interesuje, pa Bože moj. Mi sebi zaradimo bez penzije. Kako će bi dalje, vidit ćemo, ja. Još ljeti kad ovo radimo, te kornišone. Što radimo ljeti, moramo čitavu godinu da imamo. Sad ona pita, jel tajna, ja sam njoj kazao, rekao da smo mi oko 20.000 ove godine dobili čisto. Ja. Samo na kornišonima. Samo na kornišonima. A imali smo oko 3.500 samo posticaja. Ja. Kanton, federacija, opština i on, ta uprava indirektno poreziva. Samo posticaja. I što zaradimo tu, tu nema čitavu godinu more biti. Ja. I što bi tražio? A imam i ovu svaki dan, ja imam para. Svaki dan dolazi. Ja. Sve neko nešto nosi, sve neko od svaki dan sipa. I to ona treba očekati, rekao, koliko doktora. Ja znam da se sad mora naručiti za sir i kajmak. Pa ne mere doći na red, imam jednu ženu, ovo mi je putem posalamila iz Tuzle. Ona meni dolazi s četvrtkom. Koliko god bi ja imala sira, ona uzme. Je li ima neki svoj objekat ili ona? Ne znam, šta radi, ona ima, koliko god bi ja imala, ona odnese. Evo možda 10 godina da ja s njom sarađujem. I mi smo se sprijateljili, mi smo kućni prijatelji. Oni nama dođu, mi njima i tako. Ja. I još pored toga tu i komšiluk i dalje iz Gračani. Sve ništa da govorim ovu, da go ne imao na sve. Evo vi ako radnici, pa svaki da vi viče što sad radi go. Ja šutim. Vidim da vi tražite, pa ja šutim. To radi se, sad ti vičim radimo, ne čekamo. Ja. Da bi... To a more nam biti penzija, ja. Lijepa, more nam biti nama dvome, more biti penzija. Bar za sad, dok nam još ne treba puno lijekova, za kasnije vidit ćemo šta nas čeka u životu. Ako Bog da vam ne bude ni trebalo iskreno lijeko. Nemamo šta rijet, kad oni navrata prošli, sin i snaha, djeca, bilo ko, kud god su okrenuli, otvori, mi odlazimo šta vam treba da uzmemo. Šta trebalo šta da se uzme? Ja. Nema šta da bi trebalo da oni mislim, ma kako ne smijem ja ni rijet, da bi mislim ono da mi falilo da i nisam rekla. I odmah ona mora biti. Svaka im čast. A jel imate samo tog sina ili... Ima još jednoga. Ima još jedan je u Gračanci živi. Ja. Ovi je ovdje s nama ostao, ovi je u Gračanci. I tu su dolazi, uglavnom tu dolaze, obilaze. A ovi nam je sve tu dolazi, sad onaj, tu živi i tako. Ja. I eto, s nama je na poljoprivredi. Ja, on je ostao više o poljoprivredi. Ja, njegove su i ovce, ima to i jedna krava njegova i tako, evo, traktor je nabavio sebi. On sve pomalo priprema se, da, ono ne daj Bože pa. Hoće li treba, neće, vidit ćemo. U slučaju da bi nešto na poslu, neću da se molim nikom da mogu da živi. Tako smo naučili. Da ima sigurnost. Na sigurno idemo. Pa sad, Bože moj, mora se poplest
svašta nešto. Pa neka tako i treba, evo 2019. ovo kad je krenulo sve sa koronom pa dalje, nekako smo najviše vidjeli da trebaju nam ti domaći proizvodi. Trebaju. I da treba sijati i da ne treba zapuštati zemlju. Sijemo, mi nismo nikad čekali da nema računa, mi sijemo, pa što ima, mi posijemo, nek imamo za sebe, a bude i za drugije, bude i nam dobro, pa tako. Uglavnom, ja, ako nešto više rodi, onda prodajete to. Rodi nam, nije nam nikad mešti ništa izdalo. Uglavnom olovku ne uzimamo pa da izračunamo, hoćemo ili nećemo, nego kreni pa šta Bog dadi. Skupo gnojivo, skupo sjeme, na to nismo gledali, nikad. Ako si uzo olovku, ostavi sve, idi, lezi, bolje ti je, nemoj ni pokušavati. Jer sve kad bi izračunao, tačno ne imate nigdje. Ali ima, ako ležiš, nemate gore nigdje. Ovako, pomalo. I eto, nabere se godina, je velika. I ne može se nikad unaprijed znati, to će li biti na fake, neće. Ne, verujem, to je Božije, mi to naše da radimo. Nije nam ni jedne godine izdalo. Kako smo počeli raditi, nismo imali... Trudimo se, uložimo sve moguće, pa eto i Bog dadne, znači koliko toliko, da nismo nikad izgubili glavno. Ima i nije se jedan posao, sve se više poslova radio i svašta da se more. A pogotovo ovo kako smo krenuli sa korničonima, ovo je... Da smo bore mlađi. Da smo prije, jel? Da smo mlađi. Boga mi idemo u firmi, škleca i ovo, nek proba jedan dulum, samo nek ima radnu snagu svoju, neće se pokaja Boga. Jer stvarno lepe su pare i oni su onda uredni, a i vam fino zaradiš. Jer nema da čekaš, prije smo mi ono sadili oni po zemlji, pa moliš ko će uzeti kilu krastavica, hoćeš li, pa više baciš. A jako sve se vozi, nema, sve što nabereš, oni dođu od vuku i plati čisto pošteno. Eto ja, Hazme, moram pitati, jel to ovako kaže obično da kad u kuću dođe snaha da donese bereket na faku, jel to tako bilo i kad je Jasmina došla ovdje u kuću? Pa dobro, to bi sad trebalo pitati, rahmetli roditelje, ne znam ja, jel njima bio bereket, a eto, meni ostaje, nemam šta drugo, nemam kud ja više. Dobro, vi ste birali, jel da? Ja, jesmo, nema govora, moj bi zabir bio. Nismo se ni pokajali. Ja, tako je. Da tako bi birali, opet bi birali isto. Tako nam je, tako nam je. Ja, 50. je godina nastala. Mašala. Ja, uzeli. 21. februara 50. godina je nastala. I eto, ono, normalno, ne meremo rije da je baš sve glat. To ko viče, to je, hajdi, nek mu bude samo. Ima u životu sva i svašta. Tako i u životu, tako i na poslu. Ne mere sve iz glat. Ono bude dobro, kad ti se sve sjetiš, dobro jest. Ali ima i onih malo lošije strana, ali eto. Ali prevaziđe se, to je li tako kad se voli? Pa mora, ne mereš drugačije, tako je, taki je život. A i roditelji su vala bili, ono, i njegovi i moji bili su se i oni našli složni, i nisu bili nikakvi, ono, ponos, da su i oni ponosi, isti smo se našli tako. Dobro se slagali, prijatelji. Jesu. I što je najbitnije, da se onako niko ne miješa, onda da se može, ko što kaže, lijepo i živjeti. Nije se ni miješao, dobro su bili, zadovoljni su bili, i otac i mati, i moji s njim, a i njegovi sa mnom. A kako je Hazim osvojio tebe, Jasmina, kako je, šta je rekao, šta je onako? Prije igrao, pa se tako, eto, nađeš s kolegama, pa eno, ja bi onu curu, ovaj, ti ovu, i tako to krene, pomalo i... Nije to ko sad preko ovih telefona, nego išlo se po igrankama, po sjelima, i tako se nađu, zagleda se i hodaš. Je li bilo ono više cura nešto, sa više cura se nešto koašikuje, pa se izabere jednaka? Bilo je prije više. I više momaka, jel? Jest, prije bilo, nije ko sad. Ma nije, Nije sad je samo jedan momak, jedna cura. Pa i ne vidi se, tu je sve telefonom, oni se i ne vidi, oni se opiču jedni plaču, drugi. Plaču, ako se zakačima, odmah plaču. Zdravi živi. I kako je Jasmina, evo, od svih momaka da za Hazima baš povodi? Tako je sudbina bila.
Takva je sudbina bilo. Što se tiče, bilo je momaka, ali eto, to je sudbina na takvu stjela. Mi se odnosimo ja, na to, ja, ja. Mi se viču od sudbina na tako faka je, i ja, tako, tako je, a kako je, Bog ja. Sam iznova, ja ne vrlo. Kako smo pošli na os dvoje, jedno s drugim, tako nismo, niti on ja. Drugu curu, ni ja drugog momka. Eto, rekao, ako se to odmah predijelo, ja. Jel to s Božije strane, jel šta je uglavnom, tako ja. Je. Našo se. Da. Nije se dugo, jel se dugo zabavljao se ono stani dva put, tri put, kako nije, je? Nije. Pa nije, možda je to je bila godina, nije? Ja, možda godina je, jedna. Ja, ako, eto, ja. Tama. Tako je, tako. Poznaje. Ja. I eto, hvala Bogu, evo sad 50 godina. 50 godina. A kako se znate, i više od 50. Ima i malo jet, ja, dobro je. Pa rekla sam, eto, kad bi bilo da bi tražili, tako bi opet potražili. Ne bi tražili bolje. Mislim da nema, ne znam. To je što, je li tako jesmo, najbolje? Jest, jesmo zadovoljni. Ovo sve što smo prošli, zadovoljni smo. I dalje. I dalje se, mislim, zadovoljni smo života. I da tako ostane, ako Bog daje. Amin, amin, da bude svakom, pa i nama. Sve što je rađeno, rađeno je u nekoj slozi i dogovor. Nije ništa, niko na svoju ruku, pa i danas dan mi opet svi sjedemo pa se dogovorimo. Hoćemo li moći, moramo li, kako ćemo. Svi u slozi, ja, dogovoru, i Sibioni, mi svi. Ja, sve opet u dogovoru da vidimo da li moramo, kako ćemo, šta ćemo tu. Nema ono nasilu, ja hoću, ne mereš, da vidimo, moramo. Pa ćemo onda mi to sve osnovati, napraviti. I dobro je, hvala Bogu za sad, pa dokle će, Bog sam izla. Da vam Bog, ako Bog da zdravlja i još života, onako da lijepo proživite sa svojom djecom i unučanjima, a hvala vam evo što ste ispričali svoju priču za našu televiziju. Hvala i vama kad ste nas došli, posjetili. Ja, a eto, imali bi volju da nam dođete i u ljetu kad bude, da vidite šta radimo. Može, planirat ćemo ako Bog daje. Eto, imali bi volju da dođete, da vidite šta mi radimo i gdje provodimo vrijeme. A juli, august, to je najbolja sezona gore, krastavica tako bude. Tako ćemo se dogovori pa da dođete, onda, da vidite. Nije daleko odavde, s kolima se dođi, sve put je dobar. Na tu našu parcelu. Ja, skoro smo radili put, gore ima lovačka kuća ta i odrađeno je, moraš ići, to je ko asfalt, nije... Malo ima makadama, ali je kovasom. Može se doći u svakog doba. Super, hvala na pozivu, planirat ćemo. Hvala vam puno. Hvala i vama.